sa nama Sandra Bakina Vanglica. Šta sam smešno rekla? Nataša, neki problem možete? Nema ga. Dobro. Rekla sam da neću da pričam. Hoćete da ne pričam stvar, evo, do kraja segmenta da ne progovorim? Hoćete? Znači, toliko sam dosadna. Evo, ko prvi pisne, stisne. Pa nije luda da krene da priča sad. Tamara je prva. Ja da poštedim Sandru. Hvala, Tamara. Ali ja svakako neću do kraja, pošto žele da ne pričam. Tako da, Sandra, kreni, a ja... Pa jel baš moraš da ćutiš skroz? E ovako, danas, pošto ste navikli od mene da ja stalno pravim neke slatkiše, odlučila sam se za neko slano jelo. Znači, imamo svinjski file koji sam već prethodno izlupala. I on je sada u obliku jedne velike šnicle. Evo ovako, sad ćemo malo da ga posolimo i pobiberimo. E, sad pravimo sloj koji ide preko njega. Stavimo ulje da se greje. Dva jaja izlupamo. Znači, pravimo omlet. To su posebne jaje. Od kukusa jaje. Od brašne jaje. Da, da. Evo ovako, izlupili smo dva jaja. Ovde smo ubacili vezu mladog luka seckanog i jednu crvenu papriku. Isto seckanu na kockice. I dodat ćemo pečurke koje smo sekli na listiće. Imamo otprilike 100 grama pečuraka. Takođe ćemo ovu smesu malo da posolimo i malo pobiberimo. Znači, vrlo malo, zato što smo već prethodno začinili ovaj file. Jeste. Sada u zagrejan tiganj, znači stavljamo cijelu ovu smesu i u stvari pravimo jedan omlet. Koji će biti onako baš bogat sa povrćem. Jeste. E ovako, za to vreme dok se ovo praži, mi ćemo da pripremimo nešto što ide uz ovo jelo, a to je pirinač, odnosno rižoto sa vrganjima. Neka se luk malo dinsta. Dok mi ovo sve radimo, luk i jeste. Crveni luk. Širi mio miris. Koliko? Jedna glavica crvenog luka, Nataša, izvini, molim te. Nisam baš dobra u pantomimi, sorry. E, još, samo nam fali još malkice. Za to vreme možemo da promešamo ovaj crveni luk. E sad, dodat ćemo i malo putera u ulje, jer će biti ukus. Pa recimo trećinu kašike. I neka se to polako krčka. Ovaj nam je omlet gotov. I stavljamo ga preko fileja. Evo ovako. Evo ga. Sad, naravno, ako vam se malo raspadne, nemojte uopšte da se sekirate. To sve kada se urola, to će biti u stvari šareno. Evo ovako. Sad u ovom istom tiganju u kojem ste pravili ovaj omlet, dodate još malo ulja. I pržite 100 grama filea pilećeg. Da. Da, da. Neobična kombinacija. Ovo ćemo malo da smanjimo. Da, da. Ovo neka se prži polako. I ovaj file ćemo malo da smanjimo. Evo. Evo ovako. Sada preko ovog omleta stavljamo slaninu. Pančetu.
kombinacija je vrlo jaka. Ali s obzirom da se on u stvari poslužuje hladan, kada se iseče, to nije tako strašno. Bilo bi strašno kada bi se ovako topak služio, a kad je hladan, znači to nije tako strašno. Evo ga. E, ovo nam malo se prži, a sada ćemo ovde dodati vrganje. Ovde imamo oko 20 grama vrganja koje smo potopili recimo 2 sata u vodi da bi omekšali. I sipamo vrganje. Za pečurke je jako bitan biber. Jer ako ne stavimo dovoljno bibera, znači ukus nije dobar. Biber pojačava ukus pečuraka, pogotovo pečuraka kao što su vrganji, recimo malo jače pečurke. Sola prstohvat. Okay. I nalivamo pečurke sa malo belog vina. Ovde stavljamo otprilike 3 kašike belog vina, da se malo ukrčka, a posle ćemo da... Da, kuvarica može da popije malo vina dok kuva. Ovaj pileći file je gotov, znači on ne mora mnogo da se prži. Bitno je sa svih strana da bude pečen, jer on se već peče u rerni. I znači nije potrebno mnogo da se prži. Stavljamo ga ovako otprilike na sredinu. Evo ovako, neka nam se krčkaju još malo ovi vrganje. E sada, ove ćemo file da urolamo. Znači, malo urolamo ovako sa strane. Da, malo ovako sa strane. I pravimo roladu. Ceo recept se u stvari i zove šarena roladica. E ovako. Znači, roladica je gotova. E, malo je ispalo nešto, ali nije strašno. Sad ćemo da roladicu malo zavežemo. Da se ne bi raspila za vreme. Čekaj, evo ako. Hoćeš da staviš, molim te, prst ovde da mogu da napravim lep čvar. E, hvala ti. Ok, pusti. Bravo. E, sad ćemo još malo da zavežemo sa svih strana. Ovako. E, za to vreme nisam napisala konac. E, sipamo sada, imamo ovde šolju pirinča kojeg smo skuvali. E, ovaj pirinač je, znači, kako Italijani kažu, al dente skuvan. Znači, skoro skuvan, 2/3. Da kažem da je do skoro skuvanja. E, sad ćemo da dolijemo još vina. Jedna šolja. Evo ovako, sad ćemo dodati još malo vina, oko 50 ml. I ostavit ćemo, sad ćemo malo da pojačamo temperaturu. E, možeš slobodno, Nataša, da promešaš, a ja ću da završim ovu roladicu do kraja. Pa, za mene... E, ovako, sad ćemo da isiskamo ovo, baš da ne bude ovako vizualno ružno dok se peče. Mada, mislim, ne smeta ništa, ali nema potrebe. E, ovako. Stavljamo u pleh. Ovako. I podlivamo sa malo vode. Znači, otprilike nekih pola šolje vode. I stavimo da se peče na 250 stepeni pola sata. E, ovako. Promešat ćemo malo ovaj pirinač. Samo 600 grama za mene, kilogram i 600 rolade. Ovo je baš malo, mislim, samo roladica. E sad ovako, ja već ovde imam pečenu i ohlađenu roladicu. Koju ćemo da stavimo ovako da isječemo. Mhm.
Zato što ne ide u pantomima uopšte. Kad izvadiš iz redne, je li da odstoji ili odmah da ga sečemo i jedemo? Hvala, Tamara. Roladica može da se jede vruća, ali je mnogo lepše za sečenje kada se ohladi. E ovako, pošto je skoro gotov ovaj rižoto, sipat ćemo otprilike 2 kašike putera da se puter rastopi u ovom rižotu da bi rižoto bio kremast. Dok se to rastapa, ja ću ovde da isečem ovu roladicu. E sad možete ovde da vidite otprilike presek ove roladice. Ja bih malo da probam, da vidim da li sam dobro začinila i da li je pirinač gotov. Ovako. Stavit ćemo još malo soli. I stavit ćemo još malo bibera. I tamo da se ovaj putar do kraja rastopi. Ne, ne, nemoj više. Vino se stavlja za vreme kuvanja, ne dodajemo ga nikad na kraju zato što alkohol mora da ispari. I da ne bi... Upravo ta. Evo ovako, pošto je ovo skoro ga Nataša gotovo, možemo da isključimo i pripremit ću tanjir za serviranje. Evo ovako, stavit ćemo malo rukole, da roladica ne bude sama. I ovako ćemo da stavimo ove šarene parčiće da bi lepo izgledali. Ovako. Stavit ćemo i neki čeri paradajz da razbijemo monotoniju. I sad ćemo da stavimo i rižoto pored koji može da se posluži. Rižoto može da se jede sam, nema potrebe da se koristi sa mesom. Ali prosto mi je nekako ova roladica bila tužna sama. Evo, Nataša, izvoli, možeš da probaš i da mi kažeš kako ti. Evo, izvoli. Da li bi hteo neko da proba? Nešto slano. Ajde. Ovo morate da pravite. Dobro. Sada ću vam isakljati za Tamaricu.